Jo, jo, jo. Dobroveč. Nedelja več. Večeras, kao što smo i rekli, gledamo sve što se desilo u nedelje za nama. Navikli ste već i vi koji nas gledate duže vrijeme. Nedelja je dan gdje ono sve prođemo. Jer postoji vjerojatno ljudi koji ne stignu nešto, propuste tokom nedelje. Gledaju nas recimo svaki dan, ali tipa srijedom. Nas ne vide, nešto iz nekog radi, onda večeras možda vidite što se desilo. Mislim da sredom su gledalci već rezervisali svoje trosede i fotelje i da sredom... Čali se, Dragana, naravno, nemoj da se ljutiš. Ne propuštaju. E, moram da ti kažem da stvarno mislim da je ova nedelja, mislim, inače znamo da je jako gledana emisija, ali sve onako je stvarno sažeto. I najbitnije stvari prikažemo... Čak smo i mi sažeti, mi smo inače dosta veći ovako, ali smo sad nedelje i nedeljom je sve sažeti. Tačno, inače smo po 1,85 i Candy i ja. Ja sam 90 čak vikendom, ali nedelja je večeras, nedelja večer, nedeljom večer sam sažet. Da. Na 75, meni je to dosta. Nedelja donosi neki mir i neku lepotu, zato sam ja odlučila da budem danas Ana Radulović. Samo da mi je tamna kosa, iskreno, to je to. Sve sam ubola. Bitno je da si duhom Anom, stylingom Anom, to je to. Da, i trudit ću se da celo veče budem Ana, jer baš me uvek zanimalo. Znaš kao ono kažu, nikad nisi bio u mojoj koži, ne znaš kako je, nikad nisi hodao u tuđim cipelama, nemoj da osuđuješ, tako dalje. Dobro, vidim, neko je sigurno bio u tvojoj koži, nego mislim sad, glupa priča. Ajde, gledamo mimove. Odraću ti kožu s leđa, evo šopička izlazi iz mene. Nemoj, Ana, zašto tako mislim? I zapratite Tanu na njenom OnlyFansu. Žena zarađuje od toga... Kakav OnlyFans? Ima. Ne lupetaj TikTok i Instagram. Aha, ne znam kako se zovu te društvene mreže, ja sam staromodan tip. Ajde vidimo prvi mim za večeras, gledat ćemo ih par, ali evo da vidimo prvo što ste nam slali tokom ove nedelje. Ja mislim čak da ovu sliku od ponedeljke držimo i da je nismo pustili. Bili, ako može da se vidi prvi mim. Kaže, zašto je ruka veća od glave, zašto? Ne, pa dobro. Dobro, ja znam da sve žene koriste Photoshop. Sve. Ja nisam verovala šta to sve može i sad sam počela da praktikujem. Nismo čak probali jednom ja i Panda, ali nije nešto, nekako smo... Pa dobro, ne može... Vidi, kao što plastična hirurgija ne može svakome da pomogne. Ne može ni Photoshop. Znači, napravite... E, to je pravi izazov za vas, dragi ljudi koji se bavite time. Napravite Photoshop koji će da pomogne meni i Pandi, da izgledamo savršeno i mislim da onda... To je najbolja reklama. Znam da dovedeš ti meni i Pandu na reklamu i kao Photoshop top, ono kao vidi kako izgleda. Pa mogu ja da probam o Photoshopićem. Photoshopić. Da, iskreno, provalila sam još nešto. Provalila, otkrila. Otkrila sam još nešto. Ima da se plati jedna aplikacija. Pa znam, pa... Znaš što? Ana Radulović, Dragana Miter i ostale ekipa, pozdrav. Da, i ja sam iskreno... Vjerovatno i Ana Korać, ako to sve u istoj ekipa. E sad, ne znam da li je to ta, ali ova jedna... Platiš je, ne znam, 3000 i nešto dinara mesečno, 30 eura, tako nešto, nije ni bitno. Samo klikneš, sve sama uradi aplikacija. Nemaš podošnjake. A šta ako se tebi nešto ne svidi? Sve ti je lepše. Nemaš podošnjake, lep ti je ten, kosa ti je bujnija, struk ti je uži, grudi ako po potrebi veće, malo i... Mada naša nedavna gošća je govorila da je išla nedavno da smanji grudi, tako da vidiš, imamo i kontra. Nisam ispratila ko. Aleksandra Subotić, pozdrav za nju koju nas gleda večeras. Da, pa dobro, ona se i porodila, pa možda je to bilo potrebno. Ne znam, ne znam, nisam... Ako možemo još jednom da vidim Anu, pošto htio sam samo Ivanu da pitam, da li je ona smanjila cijelo svoje tijelo ili je povećala samo ruke ili... Šta ću ti reći? Mogu da pogledam sliku još jednom? Ja sam čak vidio jedan dobar komentar kao konačno može da... da je ruka bude koliko i ono i gru, tako da treba, tako kažu. Ne znam kako se ruka povećala, to je vjerojatno neki error se desio. Verovatno je, ta aplikacija ti prepoznaje grudi, glavu, telo. Ali ti ne prepoznaje ruku. E da, možda je ruku prepoznao kao, na primjer, grudi. Razumeš? Da. Neki error se desio. Ne znam, možda su u njoj predugi nokti bili i onda kao, ovo nije ruka, kao, s tim možemo uraditi bilo šta. Da, da, nešto je drugačije, dobro, zezne ta aplikacija ponekad. Desi se. Dobro. U svakom slučaju... Dešava se svima, pa krivimo zidove, ormane, liftove. Ja tako izbacim neku sliku pa vidim da sam iskrivila lift i onda kuku, kako sad kad imam lajkova? E, ja vidio sam aplikaciju skoro, ali to je Ana davno isto koristila. Kao, slikamo se ja i ti, ja kao posljednjan s tobom i obrišem tebe i kao objavim sliku Sanja. Stvarno? Stvarno postoji. To je ekstra. To je to. Znaš ti koliko imam slika gde sam prelepa i prezgodna sa nekom džukelom od bivšeg momka? Dobro, neko tepa.
ne bivšom, nego sadašnjem Džukilu. Stvarno? Pozdrav za Zoricu Marković. A, pa ja sam isto mislila sa... Imam ja bivšeg nadimak moja Džukela. Da, pa to znam. Ne kaže neko vi kako priča za bivše i ostalo. Ne, naravno. Ne pričamo da, znači, ni na koga ne aludiram, a naravno se zezam malo, ali stvarno, pre zadruge sam najbolje izgledala i trenirala sam. Baš sam bila zadovoljna svojim izgledom. Sve dok nije ušla u zadrugu. Da. Otkad su je kamere vidjela, kada to nije to. To nije to, kunem ti se. Nije, dobro si ti, mislim, dobro. I super sam izgledala i tad sam bila s tim jednim... s tom Džukelom. Šalim se, naravno, zezam se. I tad sam bila s momkom, imam slike gde sam prelepa, na bazenu, prezgodna, prelepe slike, ali šta kad je njegova njuška tu non-stop. Ali eto ti rešenje, ne znam kako zove aplikacije, naći vam posle, a vjerovatno tvoje drage koleginice znaju, mogli si njih da pitaš. Ajde da vidimo i sledeću fotku. Kaže, jel si ljuta, devojka? Ne, takođe ona. Da. Marija Kulić i njena mimika govori umjesto nje. Ona ne mora ni da progovori po mimici, znamo šta će, kako će krenuti njeno komentarisanje. Jel ti se svidjelo njeno komentarisanje na Karaoke? Pa nisam sve ispratio koliko sam vidio više manje, ono da. Da. Mislim, to je ona uvijek govorila što kažu... U brk. I to i skoro kako misli narod, znaš, to otprilike tako, za neke stvari, ne znam sad sve, jeli. Da, sada mislim, ne bude da je to kao, namjerno ili slučajno? Da baš pričaš kako znaš da narod misli. Pa možda ona i tako misli, ona je ipak žena iz naroda. Da. Možda mi se sad ne zna. Marija je uvek važila za realnu, ajde sad ne znam, ali kao... Ali dobro, ove sezone je kao mogla da vidi, znaš, ona je i prošlih sezona dok je bila unutra u zadruzi pričala otprilike više manje tako. Da, jeste. Bila je uvek realna, okej, čerka, pa i prema njoj je nekad bila realna. Ne. Iako nije morala, nekad kažu da je bila pristrasna, mi nismo tu da sad to nešto puno polemišemo, ali... Pa dobro, opet joj je ćerka, mora nekad biti pa, pristrasna. Pa to i ja kažem, i da je bila pristrasna, pa kako? Pa da. Misliš da je pristrasna što je dala ćerici 12 poena? Nije. A je li baš nisam? Pa normalno. Nisam ugotio taj deta. Da. Dobro. Pa dobro. Kome si ti dala 12 poena? Kenanu. Dobro, ajde. Da, posjetio te na mene, znam pa zato. Ajde, yes. Vidimo i sljedeću fotku. E, da, konačno, naslov sam isto u ponedljak stavio, ali nismo stigli do sada. Kaže, brutalan seks Maje i Janjuša reinstalirao je kao Windows sedmicu. Ovo smo Panda i ja ispratili. A, jeste pustili sliku? Jeste, da, pustili smo u sliku. E, dobro, pošto sam je ja isto bio, onda ste vjerojatno stigli u srijedu. Da, i mogu ti reći, onda mi je Panda objašnjavao šta znači, kako? Reinstalirao. A bio i novi naslov isto. Ne, za taj novi. Za novi ste, za novi, nešto drugo, tipa... Ne znam sad šta je bilo, znam da je bio još jedan naslov. Local disk, CD, dva imaju. E, tako sam zapamtila. Inače sam ja od uvek želala da se bavim, da pručam kompjutere i da budem IT stručnjak. IT kući, polako. IT kući. Htio sam samo da vam pokažem kakvi su otprilike naslovi na Red portalu, tako da ako do sad niste... Izvolite, uđite i vidite šta sve ima tamo. Da prelistamo i par kratkih klipova. Slali ste nam i dosta tokom ove nedelje. Nismo stigli sve da pustimo. Neke ćemo vidjeti sad, neke nešto kasnije. Ajmo na prvi. Miks pesama koji bih ja pustila u svom automobilu kad idem na posao. Ubija me taj tvoj ukus loš, taj pored boginje bio. Jel s posvetom? Ja sam zaboravila da sam danas Ana, sačekaj. Da, to Ana ne bi pustila. Da, joj, Ana bi ovo... Kako? Jo, tako Ana, znaš? Ospite.
Da, stvarno, onako baš se... Meni Ana izgleda kao da sluša, ne znam, Sergej Četković, Petar Graš. I meni, ali ona to sluša Avlije, Korita i to sve. I onda, a mogu ti reći da sam ja u Zadruzi naučila svu tu narodnu muziku, nisam je slušala zato što... Pa ne mogu... Ne kaže da nije slušao narodnu, a sa Balkana... Ja sam slušala vatrenu psihodeliju, tako da sam ja bila taj lik kao strano, vibe, deep house i tako dalje. Znači nešto naša, ali makar da posjeća na stranu. Da, ali sam u Zadruzi naučila su narodnu muziku. Tipa Halid, Šaban, Darko Lazić. Prestani, ne želim sad ja da pričam da neka muzika loša, nego nisam slušala. Hoću ti ispričam nešto, sačekaj. Nisi nikad prije Zadruge otišla na narodnjake? Jesam, ali zato što svi oko mene su me vukli jer uvek svi hoće da završe u kafani. Loše društvo. Loše društvo, da. Ali sam u Zadruzi naučila zato što su gosti i gošće nama na žurkama i po slavljima i veseljima uvek bili pevače narodne muzike i tako sam i zavoljela. I koja ti je omiljena narodna? Čija li si čija, prelepa Marija, ko se budi kraj tvojih grudi, ko te ljubi u ova svitanja, još me muče pitanja. Darija, Darija. Čija li si čija, prelepa Darija? Ne, lupa, ja te gluposti, znam da je Marija. Zvoni ti telefon. Nije to moj telefon. Nešto sam htjela da ti ispričam. Ja mislim, ako je nekom ova pjesma bila omiljena do ovog trenutka, da više neće moći da je sluša zbog raznih oštećenja u na mozgu. I znaš šta sam htjela? I onda me Jelena Pešić u Zadruzi isto naučila, pošto i ona isto Jaša i to. I sve sam je to naučila. I sada sam se skroz odomaćila. I kako je preći sa žurke na koje si ti išla na ove danas žurke narodne muzike? Pa, rodila sam, nova ja se rodila. Eto. Jedna korisna informacija za sve vas večeras. Idemo na sljedeći kratki klip. Ajmo. Kako ga volim. Ja, majko moja, uvijek mi se najveća ljubav ne ispuni. A zašto? Da li sam previše navalentna? Da li mi je ponašanje nije pristupačno, neadekvatno? Šta treba da promenim na sebi? Dobro, usne ću da izvadim. Kosu ovu poraščan dogradit ću. Obrve, korekciju ću uraditi. Sve ću uraditi. Smršat ću još malo. Iako i tada onda jebem lika, ne znam. Pa stvarno, ako i tada on, mislim... Šta ako? Jebem li ga, ne znam. Ali ovo je onako, stvarno mislim, nesvesno pričala samo sa sobom, hvalila se samo sebi. Znaš ono kad kažu ti si sebi najbolji prijatelj? Dobro, ali ja mislim, ko ne priča sam sa sobom, da on nije normalan. Pa šta kao nekak je sam, ti moraš kao, ne mislim baš da pričaš kao na glas, ali sigurno razmišlja čovjek. Dobro, ja nekad i pričam na glas, to je sad drugi... Ja isto, znaš. A znaš šta mi se dešava kad hodam? Ili, na primjer, kad vozim i setim se, na primjer, neke rasprave i svađe i onda mi krivo što sam nešto zaboravila da kažem što je bitno i ide, naravno, u moju korist i onda to izgovaram. Na primjer, vozim i kažem, pa kako ti imaš pravo, meni nešto kažeš kad si ti... Kao to sam mogla u svađi, kao ja! Da, ali naglas. I, na primjer, hvala Bogu, ljudima, mislim, gledaju čudno, ali mogu ja da pevam pesmu, pa da zato otvoram usta. Eto, iz tog razloga ona morala da počne da vozi jer je zabranjeno da ide prevozom. Tako je, ona čisto ide prevozom, pa je krenula da priča samo s sobom, nije se prepadali. Da, pa su me proglasili za ludaka. I onda ti moraš da voziš, jer nisu vjerovali da ona može u isto vrijeme dok vozi, dobila još jednu radnju, recimo da razmišlja, priča i to ljudi se oduševili. I pušim cigaretu. I pušim cigaretu. Vidi, profi. Mislim, ja sam danas Ana, ne mogu da vam pokažem kako pušim cigaretu dok vozim, ali onako je kao pravi kamionđija. Šalim se, naravno da se šalim. Ja sam pre svega jedna dama. E, moram da ti kažem nešto. Miljana, ovo sad što se sama sebi žalila na momka ili... Ne, ona je više na sebe, jer ona je sad prihvatila krivicu do mene, ali kao šta više, znaš. Da, tako, dobro, ja imam stvarno baš ovakve momente, tipa sad sebi. Možda sam previše navalentna. Da li misliš da je Miljana možda previše navalentna? Ma nije, baš je umerena. Ne, pa da. Sve mu je umerena. I nekako, znaš,
lagano sve sa njom, kad Mišel kad joj kaže sad ne mogu, ona kao dobro, kad ti budeš mogao, mi ćemo popričati. Ali i ona sebi postavlja ta retorička pitanja, ona sama sebi da odgovor, pa šta mi fali, pa da smrša malo. Dobro, kao izvodići usne. Da, sama sebi daje odgovor, tako da Miljana stvarno sebi najbolji prijatelj. Tako ja sedim pa kao, da li da kupim ove sandale, bit ću seksi u njima, on će biti tamo večeras. Ma ne, ne mogu da nosim ovu kombinaciju, juče sam je nosila u emisiji. I onda, ali dobro, svi su mi rekli da mi predobro stoji, ajde obući ću to i onda ću da se pojavim. Kao da on gleda emisiju i zna šta sam je nosila. Možda on ne gleda emisiju, a možda on baš zbog tebe gleda, ali ti ni ne znaš da on baš zbog tebe. Da, i možda on pomisli, vidi ovu, nije se presvukla dva dana. A ja bi rekla, nije to uživo bilo, nego to tamo neka emisija bila pre mesec dana. To radim, svašta sam je lagala. Koja ti je posljednja laž? Pa posljednja laž mi je bila kao gde si, evo me u emisiji radim. A nedelja, nedeljom inače se emituje emisija. I onda je upalio i vidio da me nema. Sam rekla, malo to oni bre snimali pre par dana, puštaju. Nego si ti izlačila kao to sam, ja sam za pandu, kao to sam, ja nego sam malo ugojila i stavili su mu ovu bradu kao glupi rasista sve. Kao šta mi rade ovi iz režije, promene me skroz. I tako, eto, svašta. Bože moj. Ajde malo da gledamo crtani. Jel može? Crtani? Jedan kratki crtač. Ajde, crtač. Ajde, idemo, crtač. Prostitutka u najavi. Tano, što si mi štipao za obraze na garnituri? E, pusti me. Što mi pričaš 15 dana? Ja se s tobom ljubio. Jezi! Jezi! Nisam, nisam. Jezi, zato što jezi! Maja, jezi, volim da mu hinu će zelu morfija! Ti me kurac, zahiri bagu. Zahiri bagu. Ujebote, je li moguće ovo jebote? Popnilo se noća s mama, još jedna zora izvan grada. E, lepi Mića, lepi Mića, e, ajmo sada svi. Nula. Lepo meni stala. Lepi Mića, to smo svi mi. Ja bi odmah idemo i na sledeći. Jer, znaš, već smo se i ti previše zapričali, a bit će vremena, naravno, za priču i za sve. Ali da završimo sa kratkim klipovima, makar u ovom dijelu, nešto kasnije ćemo gledati. Vjerovatno ponovo idemo na sljedeći. Šta reći? Kakvu posluku porad? Da, pesma odgovara savršeno, klip je savršen. Znaš šta mi je ironija svega? Što je Tara je u trećoj sezoni Zadruge pisala isto Karminom. Pisala je neku poruku, ja se sećam, tipa girl boss. I pisala je pored toga kao, ne znam, ne mogu setim tačno citat kako glasi, ali u fazonu kao pa koga ti možeš da nađeš posle mene u tom smislu. Posle mene kao nijedna nije dobra i sve to sad smešno i čudno kad pogledaš ta njena treća sezona i ova sad četvrta. Ja, jedan veliki pozdrav za Tauro ko nas gleda večeras. Da. Ali ša, on je još uvijek tamo i šta za njega reći. Sve je prošao, bukvalno sve varijante moguće ono. Šta da se desi u realitiju, znači on je i u realitiju i volio ženu, i volio ljubavnicu, nije volio ljubavnicu, nije volio ženu, i volio je obje, i ne voli ni jednu, i sad voli ženu. Da. Sve, bukvalno sve varijante je prošlo. Zato sam ja rekla, ja sam njemu rekla, šokiraš me malo, u smislu, taman sam se navikla, voli Taru, borit će se za nju, platio je tu kaznu. Kao svaka mu čar, sad ću da ga podržavam. Da, i onda su svi na njega, da sam ja rekla, eto, ako ništa drugo, znaš, nije odustao, već ako je zeznuo, bori se za to, pa ajde ako se vole, mislim, razumeš, neka ih, nek svako nađe svoju sreću, ako su oni našli. Da izvineš prc, ja gledam, sad on kaže, volim ženu. I rekao, to je sve super, nego ono kao kako, razumeš? Da, prije toga da se ne vratimo da imao varijantu da samo žena, pa su tu bili kao bravo, izdržljivi si, pa samo opas. I ono kad je negirao celu priču da postoji Starom, pa onda da voli Taru više od svega, da ženu je zaboravio, da mu nije na kraj pamet. I to negiranje, mislim, to prvom priliku kada budete mogli pitati ga, draga koleginica. Znači, kako je bukvalno mogao da onaj, sve se vidi, znači čovjek nije da je prvi put u realitiju, kao,
vidiš 300 kamena, šta se vidi, on je s njom, provodi vrijeme s njom i kao kad neko spomene kao ti, Taro, kako vas nije sramota, da, da, ti nisi moj prijatelj. I moja Ika, moja Ika, moja Ika, neverovatno je to. Ja bih, eto, mislim, naravno, ali ne može, ali ja bih ostavila još. Ja bih voljela šta bi, da čujem šta bi Miša rekao za jedno 3 mjeseca da je unutra još u zadruzi. U kojoj bi fazu? Ne znam u kojoj bi fazi bio. Znaš šta ja mislim? Da bi se smuvao s nekom trećom. Iskreno. Nije nemoguće. Ne, stvarno. Pa nije nemoguće. Pa je li tako? Tako, mislim. Zadruge se to brzo završava, svakako je Ša jedan od favorita kako god bilo. Da. Jedan iako je favorita. Iako je. Mislim, da. Iako... No, mislim... Sad, ima najlošije postupke, definitivno, ali je dao sebe za reality stvarno 100%. Mislim, da. I 50.000%. I više. Razumeš? I više, jer je mora i sa ženom i sve tako. Da, da. Sa ženom pretpostavljam da se to razdelilo kako i treba. Tako da on je baš dao sebe. Mislim, znaš. Koliko se može. Da. Hoćemo da krenemo s prvim pregledom dana. Hajde. Pa onda sve ostalo na te nane. Hajmo. Zajedno sa vama večeras gledamo prvi pregled nedelje. Normalno. Dan 295. Ima sad bivše tvoje, pa idi sad sa tvojim bivšim. Kako? Imaš te bivše tvoje, pa njima koje te bivše? Šlagire. Pa te, kao što si ti meni rekla da imam bivše. Ti si meni izređao. Ne, ti si meni rekla. Ne, ti si meni prvi. Ti si meni prva rekla bivše. Ti si meni prvi rekao, zato si bila 3 godine u vezi. Ti si meni prva rekla. Alo, ne zajebaj. Ti si meni prva, ti si meni prva pomenula bivšu, onda sam ja rekao tako možeš tim bivšima i njima da prodeš. Ti si meni rekao samo zato si ti bila 3 godine jer taj dečko ništa nije vidio sa strane. Ne, nego to si ti prvi rekao i onda sam ja rekla pa tako tvoja bivša možda. Ne, nego si ti meni rekla tako možeš tvojim bivšima. To si ti meni prva. A što mi vređaš vezno 3 godine? Zato što me boli kura. Šta? Šta ti meni pominješ bivšem? Ti si meni rekao da ja kao, zato sam ja i bila škola. Ti si meni prva, pa sam ti ja to rekao. Ne, baš si bezobrazan, baš si bezobrazan. Aj se sad zakuni u majku i oca. Za šta? Aj se da sam ja tebi prvi pomenuo bivše. Aj se sad opet zakuni, gledaš mi u oči. A gledam te u oči, ja sam ti... Ajde sad se opet zakuni. Ti si meni prvi, ja mislim rekao to za vezu. Nemoj da misliš! Opet misliš! Ne deri se. Pa nemoj da lažeš opet više, koji piče k***trine, bre. Vidiš šta ti radiš sada? Ne, prvo se ponašaš bezobrazno, zato što ja kad, i znam da nisam sad kriva, ja sam ti prišla da ti objasnim da sam gledala u Mijanu. Okej, objasnila si mi, objasnila si mi, izvini, molim te. Nema šta da se izvinjavaš, treba da siđeš lepo i da se ponašaš normalno. Što verujem više svojim očima, izvini, molim. Što sam pogledala kako Mijana jaše cara. Izvini, molim. Boli me kura, čuti, mi spadam budala, trčim za tobom, guraš me, ne daš mi da ti objasnim ni šta ni kako je, a ne treba ti objašnjujem jer sam u pravu. Ne moraš, u pravu si i to je to. Pa ne, nego ne možeš tako da se ponašaš, sada treba sedim tamo sama. Ti ćeš meni da kažeš da ja ne mogu nešto. Ne kažem ti, nego ja kažem da je ružno. Neću više uopće razgovore sa tobom, shvaćat ozbiljno. Bilo šta što mi kažeš, zato što mi kažeš svaki dan drugu priču, drugačiju priču, neću uopće svačati. Nisam ja rekao, sam ti rekao da sam zaljubljena u njega bila, ne, nisam bila zaljubljena. Ne, pa nisi, znam da nisi, joj, ne moraš ti meni ni reći da ja znam, da nisi, kao da ja tebe ne poznam, ali... Ne znam što sam rekao sad pogrešno. Ne, nego kažem samo da neću svačati ozbiljno riječ u kojem... Dobro, ti malo kada za stolom kao, pa to ti je dečko kao, pa dobro, šalim se. Tako si rekao, pa nemoj da se šali. Ne, rekao sam da ste imali seks. Isto. Dobro, neću samo ozbiljno shvaćat neke stvari koje ti... Ja tebi uopšte ni ne shvatam ozbiljno, mislim, ne znam što ti tu nije jasno. Kako misliš, u kojem smislu? Pa ne shvatam to ozbiljno, mislim da se sprdaš. S čime da se sprdam? S tobom? Da. Nakon što sam ti se zakunao o majku, ti misliš da se sprdaš? Mislim da se sprdaš, da, mislim da se sprdaš. Misliš da se sprdam? Da. Dobro, ti onda misli da. A, brate, ti đavo majku da ti je li moguće da mi prdiš te kaka budaletina? Je li moguće da lažeš? Šta lažem, brate, druže, prdnula si mi na glavu. Na glavu si mi prdnula, te život kakati. Da li moguće da si mi prdnula na glavu? Sve vidi, ja idem odrati, pa ćemo vidjeti isto si smelaš na bolicu. Koliko će tvoji biti zdravi? Idi, abortiraš koji put. Vidjet ćemo koliko će tvoji biti zdravi, pošto ih meva na bolest. Pa ja ne gledam kao ti, pa ja ne gledam si bubicu da kune u majke. Luđa, evo obraćam se Luki njegove bolestice, svaka vam čast što je ovo ušlo u reality i što ste se oslobodili ovog zla. Mali se izvini što si je dobro.
mami se obrati što si je dovela ovde, što se zbog tebe razbolela. Zbog tebe se razbolela krmenadlo, debela, olupino, odvratušo, mala, smrljiva. Tata te tuko s rukavicama bokserskim. Vidim što liči. Vidim što liči. Vidim što liči. Debela, putevo. Te usta. Izvini se, mami, što se je žena razbolela zbog tebe. Ustate. Mene se moja mama... Da, zbog tebe se razbolela. Zbog tebe se razbolela. Ali će duže živeti. Zbog tebe se razbolela. Ali će duže živeti. Ma ne, živi koliko hoće. Duže je usta. Što duže da je... Dok živi, da je... Sve duže da je... Eto. Ti nemaš ni sreće, jer si bolest. Moja baka da ga čuva tužno. Detetom te se žaljavamo što si ovde, jer ti iskorišćavaju roditelji da uzimaš novac, jer si bolest. Da, da, iskorišćavaju tvoju bolest. Javno na televiziji da ti se smije. Da, da, pa da, da. Što ne moći ti jedna Jana, zato što su normalne, ti si bolest. Ona će da zamera neko kako se obukla. Ti si sramota, kulića, glupačka jedna. Tvoja majka će da zamera neko kako se obukla. Ko kurva se obukla sinoć, bre, poslednja prostitutka, bre, došla ovde u studiju da ona neko komentariše, bre. Što si tražila ti za kopča nece? Si bila upišana malo, pa dečko pravo ruke, sramka. Da, da. Stavi story da je bila upišana. Ona će nekog da komentariše kako se obukla. Ja se nikad nisam zapitala, jer Lili posle izlaska zbog Sanje molila me, kad sam htjela ti pošaljem poruku, jedino su one i Tamara bile tu pričala, pogotovo kažem da me smara Ermina. Ja tvrdim da je to tako, da jesi rekla si da te smara i htjela si da je skiviraš, da se vidiš sa njom i da je primi... Ermina, da li sam bila kući ti? To si ti meni govorila, to što ti radila, to meni sanjimo uopšte. Ja bila kući u Železniku, Ermina bila tu, ja je čekala, još kasnila, ja se naljutila na nju. Slušaj me sad ovako, da ti ja nešto kažem. Ali rekla si. Sada da ti nešto kažem. A što mi se deraš kad si rekla? Ne, neću ti se deram. Sada da tebe nešto kažem. Sad si ustala, pričala si informacije da ja sad nisam tu. Neko bi pomislio stvarno da sam ostavila drugaricu u kući, da sam išla da banči, da pomislio bi stvarno da nisam bila kući. Pa ja znaš što je što mi ne rekla. Samo da te ne pustim. Bila sam na vezi. Da nisam bila kući. Da nisam bila kući, da nisam čekala Erminu, da nije kasila, da se nije naljutila. Ako te baš zanima, aparat za kafu nije kod mene. Ako te baš zanima koliko se pričaš, to je namerno. I tu i pričamo, odemo jer za drugare boli to što se mi družimo. A to si ti meni rekla, ne mene boli, mi drago što vas vi družite. Rekla sam ti kad smo se videli kakva je ona meni drugarica, nikad ti nisam rekla da mi Ermina smara. Ermina je jedina slušala posle toga. Da te smara, da nešto kako da je skivaraš, se vidiš sa njom i da misliš da je zaljubljena u tebe. Ja ti to rekla? Da. Ajde zakuni se. Da, kunem ti se. Kuneš se? Da, kunem se. Ti si taka jedna lošina. Ja nisam. Taka jedna, ja ne. Taka jedna kurvetina. Hvala lepo. To si ti, da ti ja kažem. Koji je bitnije reality. Ne, nije reality. Da to si ti meni rekla. Ja neću se zakljena. Ja neću da se zakljena. Pa kuneš ako neću da se zakljena. Nikad se nisam zakljena, niti ću da se zakljena. Da ti ja kažem. Treba svi da te ovde, da opravdavaš ovako, ovako, legalnu prostituciju trebaš da opravdavaš ovako ovde, da ti ja kažem. Znači, trebaš ovako, legalno, lepo, da, treba sve da pošto te jebari da izađu onako goli i ovako da stave. To si ti. To si ti. Još nešto. Da, znaš. A ti si jedno govno koje nema, što se predstavljaš ovde, nemaš ni kučeta, ni mačeta i zbog toga što si ti izdaješ prijatelji, što si ti takva. Ja ne. Ja ne izdajem. Da, ti što si zbog prodala sve, i zbog toga što se baviš, čim ja se baviš. Znaš, čak i sebe i porodnicu.